Vasilja će ništa. Ajde stav, ajde. Ajde, sve divci nazad, ajde. Ajde! Nema spavanja, nema spavanja! Evo ja vam za nas. Njega. Ajde sve što ajde napi se na to. Ajde napi se, ajde! Sveša sam mi, nema spavanja! Osmeh. To je to. Udalje, ajde. Stigni nogice, sitno, ajde. Opa, rogni se. Majo, igramo, majke!